Veliki pozdrav za Pragmatikos i samo tako nastavite. Hteo sam da postavim pitanje gospodinu Petroviću šta kaže na intervju od Roze Monroa Moj put u svet nadprirodnih sila i na ovu katastrofu što se desilo u Brazilu zbog globalnog zagrevanja, da li su to polako znaci za sve što nas očekuje. Hvala i nastavite tako. Pa to što je taj video Rože Monroa Moj put u svet nadprirodnih sila je nešto fenomenalno. Preporučujem taj video da se pogleda. A ovo što se tiče požara u Brazilu i tamo u Južnoj Americi, to je slika nebrige o svetu u kome živimo, iako ne isključujem da su satanisti organizovali paljenje tih šuma, da su namerno radili na tome da se izazove katastrofa, jer oni uživaju u ljudskoj patnji, da što više ljudi, kako oni kažu, pošalju sotoni. Jer te šume u Južnoj Americi proizvode otprilike 20% kiseonika koji je potreban svima nama na planeti Zemlji da udišemo kiseonik. A to je bio požar? Požar, stravičan požar je se desio, to su gorele šume, ne znam da li još uvek gore. Tako da, oni su, ne znam, Amerika je, ne znam ko je to, Amerika je rekla će da $1 milijardu za obnovu ili ne znam koliko, za obnovu crkve Notre Dame u Parizu, a za ovo su, ne znam koliko dali, par stotina hiljada dolara, nešto. Pa dobro. Pa dobro, ovo je važnije nego šume. A taj intervju tog Rože, šta je to? To je, on priča, on je bio u tom klubu obožavalaca demona i priča svoje iskustva s demonima.